Današnji gost je Aleksandar Jovanović Ćuta, aktivista i borac za reke Srbije. Hvala ti, Ćuto, što si odvojio vreme da pričaš za moj kanal i Mi magazin. I reci mi, molim te, šta se desilo posle utiska nedelje? Tebe su privodili zbog nečega. Otrpilo se da je 8. mart. Tako da me tamo sam dočekao miris ruža i cveća i gomile zaposlenih sekretarica koje su ono kliknule bravo i mi smo uz vas i mi podržavamo svako ko štiti prirodu. Pa to je bio 8. mart, dan nakon utiska nedelje. Pa pojavili su se ovde ljudi iz kriminalističke policije da me odvedu na informativni razgovor. Čekaj, šta si ti? Evo, ja sam gledao juče taj snimak. Ti si rekao 4 stvari koje su po meni vibrantne. Prvo je da je razgovor sa Anom Brnabić gubljenje vremena. Druga je najava odlaska pred kinesku ambasadu, pošto vas kineska ambasadorka ignoriše na zahteve za trovanje Srbije. Treća je da su ovi ugovori zbirka krivičnih dela i četvrta je da je ključna reč svih priča pobuna, svih priča u Srbiji. Šta je u stvari, šta je te policajce, inspektore interesovalo? Zašto si ti tako se prolepšao u posljednje vreme? Za moj izgled zadužena je kriminalistička policija, na kojoj se zahvaljujem ovog puta. Pa šta je njih navjelo, nije prvi put da nas privode, to pod jedan. E sad ovog puta, posle utiska, sad se prvi put javlja ova kriminalistička njihova policija. Mene sigurno ne tretiraju za kao kriminalca, ja sve što imam od kazni je, pre nego što počeo se bavim ovim poslom, to su nevezivanje pojasa, saobraćaja i tako dalje. Do sad su nas privodili zbog neprijavljivanja skupova, zbog informacija o organizovanju protesta, to je ništa novo. E sad prvi put tražimo šta se zapravo, kako sam to krivično delo ja zapravo potencijalno izazvao ili u kakvom sam krivičnom delu, a to može biti termin pobuna koja njih tu malo buni, može biti ustanak, može biti, ne znam šta, to je više pitanje zapravo za njih. Ono što znam da su bili vrlo korektni kao i do sad, da su me pitali kakvi su planovi za taj protest, kakvi su planovi kad su u pitanju sve naše dalje aktivnosti, mogli su o tome se informišu i preko Facebooka i preko medija, pošto mi praktično od početka, od kada radimo ovo, svaki dokument stavimo na uvid javnosti. Tako da ne znam šta njih tu buni. Uglavnom, ljudi su bili korektni, to je trebalo sat vremena i to je to. Zamolio sam sledeći put pozovu na telefon da mi ne dolaze na vrata. To je jedino što sam zatražio od njih. Ne krade šta god hoće. Ti si rekao, najavio ekološki ustanak, je li to njih interesovalo? To je u stvari lingvistički bio razgovor. A, naravno, da. To je bilo, pa ne, njih je zanimalo kakvi su naši dalji planovi za protest, ništa drugo. Kao i kao ti kad bi me pitao. Šta si im rekao? 10. aprila. Prvo je bilo najavljeno 9. ali posle. To je zato što ja ne znam da gledam u kalendar, pa sam onda shvatio da je 9. petak, a pošto ljudi rade petkom, onda je pomereno za 10. to je subota. Tako da je, a šta si me pitao? Šta? Pa pitu sam te, reci im i nama šta si rekao policiji, šta je ekološki ustanak? Ekološki ustanak, to je naziv protesta. To je ono što se dešava u Srbiji. Zapravo oni svi ljudi koji se bune na mestima gde ih truju, gde im otimaju vodu, gde im otimaju zemlju, gde ih proteruju sa svoje zemlje, kao što je u Loznici trenutno, na primer, gde ne može da se živi zbog pljačke prirodnih resursa i otimačine i čerupanja, poziv svima da dođu 10. ispred Narodne skupštine i da nas bude što više. Prosto taj ekološki ustanak, to je nešto što nije nešto što treba da se desi, nego nešto što već traje posebno po poslednjih godinu dana. Na sve strane, evo kad izađeš na stranicu Odbranimo reke Stare planine, svaki dan po 2-3 objave, ljudi se skupljaju i štite fizički i kukaju tamo gde ne mogu da se reše problemi.
Zato što to treba, recimo, poslednji primer, zlatonosna reka Pek. To više nije reka. To je bujica toksičnih otrova gde je nemoguće živeti. I šta sad ljudi, šta, kako da reše taj problem? Taj problem nije od juče, naravno, ali ono što Kinezi rade u poslednjih, evo, poslednjih nedelju dana, to što ispuštaju, sad će da dođe s analize, pa ćemo da imamo kako, i bez da nam neko kaže iz laboratorije šta se tu nalazi, naravno da treba da imamo tu analizu, mi znamo da je nemoguće živjeti, ne može da priđeš toj vodi. I šta treba te ljudi da rade? Nego da se bune, da im se problem reši. Kako da se reši? Ko ih truje? Truje Kinezi, a ko im je dozvolio da ih truje? A truje ova država koja ne rešava problem, koja je sklopila s njima ko zna kakve tajne mjere, koga boli uvo, da li će neko da se truje, da li će neko da ostane bez vode. Evo ti u Zrenjaninu gore. Fabrika vode, posle 17 godina bez vode, Zrenjanin dalje nema vodu, a ima fabriku vode. U čemu je tu problem? Tako da takvih mesta u Srbiji ono ima na stotine, to je poziv svima njima da ono što je njihovo nezadovoljstvo iskažu 10. na ispred Narodne skupštine. Tu ništa nema posebno novo. To će biti protest. Mogu da ti kažem i kakvi će biti zahtevi. Mi ćemo se prethodno organizovati i dogovoriti na jednom zajedničkom skupu. Pozvaćemo sve ekološke organizacije kao i do sad, sve građane, da se dogovorimo šta mi tu stvari tražimo i kako da sprovedemo te svoje zahteve, s obzirom da od šetnje znamo da nema ništa. Ljudi nemaju snage, šetaju danima ni mesecima. Te situacije smo imali, to se ovog puta neće desiti. Ja sam iz ostalog rekao da ćemo blokirati autoput E75. To je takođe teško krivično delo. Zvota su me između ostalog izvali. Ali ja ne vidim drugi način kako da ti sprovedeš svoje zahteve nego da uradiš nešto tako, ajde da kažem, drastično, radikalno. Znači, kad se bude to desilo, ili će nas ukloniti silom, ili će ispuniti sve zahteve ko bele vale. Reci nam šta je to u dolini Jadra, Rio Tinto, šta se tu dešava u stvari? Reci nam konkretno šta je, možda neko i ne zna za tu firmu. Pa ovako, Rio Tinto je jedna od najvećih rudarskih kompanija svetskih. Ako me pitaš odakle su, mislim da su i Englezi i Australijanci ili oba zajedno, nebitno. To je kompanija koja ima tradiciju skoro jednog veka. Ono što je bitno, ko kuca Rio Tinto da, na netu, može da vidi samo scene jezivih prizora uništenja prirode i ljudskih zajednica koje žive pored mesta gde su oni kopali rudu. To je jedna kompanija koja je na crnim listama pola sveta, protiv koje se vode međunarodni sudski postupci. To su ljudi koji su sravnili sa zemljom i zatrovali na desetine reka. To su ljudi koji su, recimo, boriđinima dinamitom porušili pećine stare 46.000 godina u Australiji. Njih su svi proterali, a ovde kod nas Brnabićka i režim ih promovišu kao naše strateške partnere veka, kao budućnost, s obzirom su napipali litijum 2004. godine, još za vreme bivše vlasti, su sklopili sporazum sa državom, sa Srbijom, o istražnim radnjama, tako da su na prostoru, govorim sad samo za prostor Loznice, napipali, kako oni kažu, 10% svetskih zaliha litijuma, na koje su se nameračili. To je ono što, kako oni tvrde, neki 137 miliona tona zaliha. Šta je problem? Eksploatacija, kao i uvek. Da bi izvukli iz rude jadarita, litijum, moraju da na 850 metra dubine, gde bi im bili kopovi, dovedu vodu iz Drine, to su milione tona dnevno vode iz Drine, koju mešaju sa sumpornom kiselinom da bi u tom tehnološkom procesu izvukli litijum. Ono što izađe što bi izašlo iz jame je ta mešavina vode i sumporne kiseline i rude u vidu jalovine koja bi jednim delom išla u pritoku reke Drine, koja se zove Jadar, a drugi deo bi odložili na jedno jalovište. To je u stvari jedna brana koja bi bila visoka 50 metra i dugačka 500 metara, gde pod jedan mora da isele 57 porodica što stoji u tom njihovom projektu, u onom delu za koji mi znamo,
a posljedice svega toga bilo bi apsolutna devastacija, uništenje čitavog tog prostora, zapravo ljudi koji se tamo vekovima žive od poljoprivrede, to je Mačva, to je najplodnija zemlja, morali bi da se sele, a od te zemlje bi imali samo trovačnicu. Tako da su Rio Tinto, to je samo jedna pozicija. Zapravo su oni, te sve svetske kompanije, uglavnom su Kanađani, jer oni su razvili tu tehnologiju rudarenja i istražnih radnji. Oni su napipali sve što postoji ovde ispod zemlje. I oni će isisati sve što postoji ovde ispod zemlje. Oni će opustošiti sve što su naši prirodni resursi po bilo koju cenu zato što su sklopili, zato što tako im se može, zato što im je država to omogućila. Kad pitaš da ti otvore ugovore, uvek imaš oznaku tajnosti. Mi zapravo ne znamo šta mi imamo od toga. U toku je, taj projekat još zapravo nije ni ugledao svetlost dana. Ono što se čeka u junu mesecu treba bude gotova studija o proceni uticaja na životnu sredinu koju izrađuju naravno njihovi eksperti. Oni su recimo rudarskom fakultetu platili milion ne znam koliko hiljada evra na istražne radnje, mašinskom pola miliona evra i tako dalje. Zapravo su oni uvukli celu našu struku koju ljudi rade svoj posao. Samo što uvek biva tako. Uvek se prvo gleda ekonomski aspekt, uvek se gleda ono što je profit, a tek na kraju ide zaštita životne sredine, ono šta zapravo, kako to utiče na vodu, na zemlju, na vazduh. A upravo bi trebalo da bude obrnuto. Tako da, s druge strane, imaš opštu pobunu na tom prostoru, već je bilo nekoliko protesta, ova tema je pro-jedan ekološka tema i normalno da je nastao slogan Marš sa Drine. Dakle, dovoljno je da pogledaš kakve su sve ekološke zločine činili po svetu unazad, mislim na Rio Tinto, pa da nemaš ošte da raspravljaš da li s njima treba da se družiš. Takve niko neće da primi u kuću, osim nas. To jest osim ove vlasti koje nam ovde uporno predstavlja da je to projekat veka, da ćemo mi imati od toga šta? 3% rudne rente, koliko po zakonu stoji za sve njih, bi iznosilo negde oko 7 miliona i 600 evra. Toliko bi Srbija dobila od Rio Tinta. Za 7 miliona i 600 hiljada evra da zatvorimo čitav prostor, pazi, posledice ekološke, na ne samo taj prostor, nego na podzemne vode i na Drinu, koje se uliva naravno u Savu, pa i na čitav ovaj prostor, bile bi pogubne. Tako da sve to zajedno, kad pogledaš, ima na stotine takvih nalazišta raznoraznih ruda i mi ne znamo zapravo ni koliko ih ima. Postavlja se pitanje, ajde mi da vidimo prvo za početak, brate, čija je to ruda? Čije su naše vode? Čije su naša vodna bogatstva? Mi smo 80% svojih vodoizvorišta, to je, govorimo o pijaćoj vodi, ustupili Coca-Coli i sličnim kompanijama. Zašto? Šta mi ne umemo da punimo vodu? Izgovore, ne umemo da je prodajemo. Pa nećemo da je prodajemo i mi vode nemamo. S druge strane, mi svoju pijaću vodu smo dali na milost i nemilost pogrebnim preduzećima, investitorima, mali, to su firme, investitora malih hidroelektrana. Mi na jugu svoju pijaću vodu guramo u cevi, a na severu koje nemamo vodu za piće. Tako da, to je pitanje, osnovno pitanje je vlasništvo nad našim prirodnim resursima. Mi smo, sećaš se, kao klinici, učili smo i bogata zemlja rudama, šumama, vodama. To se ispostavilo da nije tačno. Zapravo, aj nek nam neko kaže čime mi to raspolažemo i koliko je to bogatstvo. Ako smo bogati, a ja tvrdim da jesmo, ne ja, nego to tvrdi struka, da mi vidimo kako ćemo mi da raspolažemo i sa našim litijom, i sa našim zlatom, i sa našim vodnim resursima, i sa našim šumama, zapravo to, ako je naše, hajde da ga čuvamo i hajde da ga branimo i da ga eksploatišemo u nekim razumnim okvirima. Svaka država, kad recimo se odluči da gradi recimo veliku hidroelektranu, naravno da će da potopi i sela, i šume, i brda i tako dalje, ali svaka normalno društvo ceni kolika je dobit, a kolika je šteta po ljude, po društvo. Znači, pravi procenu. Ovde smo, mi smo društvo na izvolte, trenutno je u toku sveopšti napad praktično na naše prirodne resurse i na sve što je zdravo u ovoj zemlji. Ovde vlada apsolutno bezakonje. Mi praktično imamo na delu čerupanje prirode ko kako šta dohvati. I protiv toga se bunimo. Protiv toga se bunimo 4 godine.
zato se protiv nas vode sudski postupki, postupci ih na stotine protiv ljudi koji pripadaju mom pokretu. To privođenja, to informativni razgovori, to ništa novo nije. Apsolutno je nebitno. Ono što je jasno ko dan, ako će se oko nečeg u Srbiji okupljati ljudi, to je životna sredina, to je priroda, to su njihove reke, to je čist vazduh, to je zemlja, to je voda, to su šume. To je jedino mesto oko koga se ljudi ovdje okupljaju, to je ekologija. Sve ostale političke priče, ne mogu skupi više niko, vjerojatno 50 ljudi, ali na ekološkim skupovima ti vidiš ljudi koji su članovi SNS, koji su žuti, crveni, straight, gay, Srbin, Alban, apsolutno je nebitno ko si, šta si, jer moraš bre da dišeš. To isto važi i za ove dole u ovom, toj kriminalističkoj policiji koji su mi isto to rekli. Mi moramo da dišemo. Tako da je nebitno, apsolutno je nebitno, ova priča ne sme da sklizne u nekakvu dnevnu politiku i u neko strančanje. Da, imaš to aktivizam, politika i država. Šta radi politika? Politika gleda da se u ovome svemu vidi svoju korist. Dalje je ova koja je na vlasti ili ova koja pretenduje da dođe na vlast i tu se, pošto tu toliko ima blatuštine, više se izbrisala granica između opozicije i vlasti, s obzirom na ovi što su bili na vlasti, sad su pola prešli u SNS. Ja ne želim time da se bavim. Znaš, mislim, meni je to, mnogo smo energije potrošili, još uvek je trošimo na to da se odbranimo te prizemne svakodnevne politike koje nas uporno gura, da idemo zajedno, da se pojavljamo na listama, da se pojavljamo u medijima i ljute se na nas zašto nećemo zajedno. Nema potrebe nikakve da se prikljaljamo. Mi ako budemo htjeli pravimo svoju stranku, mi ćemo praviti stranku. Dok se ne postoji stranka zelenih u Srbiji? Postoji zelena magla. Postoji zelena stranka. To je sve jedna zelena ekološka farsa. To su sve režimske stranke koje su tu, ja ih zovem amortizeri, koji su tu da ne rade svoj posao, zapravo da amortizuju i zamagljuju celu priču i da tupe oštrice pobune. I u tome nisu uspeli. Pokušavali su na razne načine da i da nas prvo su nas pomagali, pa kad smo ih ono... Da ti kažem nešto, to ne postoji. Ne postoji nikakva zelena stranka u Srbiji, kao što ne postoji ni ministarstvo ekologije. Evo sad gledam danas, upravo danas na skupštinskom, tema skupštinskog zasedanja je zakon o aerozagađenju, to je zapravo o klimatskim promenama. Ti to pogledaš, čoveče, koga više bre to zanima što oni bi uopće pričaju? Život ide paralelno sasvim negde drugde. Na terenu ljudi se guši, ljudi se dave, ljudi moraju se sele, oni žvalave o nekakvim zakonima, hvale se velikim uspesima, na hiljade deponija, na stotine jezik mesta, oni se prave kao da se to ne dešava, međutim, oni vrlo dobro znaju da smo mi došli dotle da moramo se borimo za vazduh. Oni to moraju da rešavaju, to politički njima ne odgovara, zapravo se na kraju obrnio kreni sve svede na politiku. Tako da evo vidim da su se uzmovali, nikako mi odgovara ova tema, a što se tiče nas koji smo u smislu nekakvog političkog angažovanja da se guramo u liste, idemo na izbore potpuno van cele te priče, oni jednostavno nas ne znaju gde da smeste. Ne mogu da nas optuže da hoćemo da ih rušimo s vlasti, da se guramo u politiku, jer da to radimo od dana bi svaki dan mogao da me vidiš u Informeru. Oni jednostavno ne znaju šta će s nama, a s druge strane proizvedena ogromna energija koja se svaki dan sve više i više uvećava, a to će se videti, to se vidilo i po protestima i to se vidi svaki dan po ljudima koji se priključuju. Vidjet će se i 10. aprila na ulicama, vidjet ćemo koliko će ljudi biti. Ja se nadam da će biti dovoljno da možemo da sprovedemo, da tražimo da moraju da sprovedu te zakone. Za početak, prvo, pod jedan, da brišu sve male hidroelektrane sa prostora čitave Srbije. Znači, nema mesta rekama u cevi. To mora da nek zaborave. To formalno mora da donesu zakon. Znači, ne postoji više mala hidroelektrana koja prepoznaje zakon, a da nestaju reke u cevi. Pod dva, da sve planske akte koje su doneli za Makiš, a doneli su, sprovodili su kroz plan grada, generalni plan grada Beograda, da se na vodoizvorištu Makiš može graditi, ne znam, te nekakav Tesla grad, to su milioni kvadratnih kilometri, da će grade metro. Znači, ne govorim ja, govori struka. Bude li ko bilo šta drlje od gore dole po Makišu, Beograd će ostati bez vode.
To isto važi i za Košutnjak, gde su planirali takođe stotine hiljada hektara da šire filmski studio, pod izgovorom da će šire filmski studio, u stvari hoće da grade kvadrate. Beograd će ostati bez pluća, bez vazduha. Možda zamisliš da nema Košutnjaka. Znači, svi planski akti koji su doneli za jedan i za drugi, drugi lokalitet da se stave van snage. Pod tri, momentalno pristupanje izradi projekata i što hitnija ugradnja najsavremenije tehnologije za odsumporavanje, filteri na dimnjake, ono što su ugradili u Kini, u Nemačkoj, u Japanu, da krenu da ugrađuju kod nas momentalno hitno u Smederevu, u Boru, u Kostolcu, u termoelektranama i tako dalje. Momentalno da krenu s tim. Nema čekanja. Jer se ljudi truju. Mi po zvaničnim podacima Svetske zdravstvene organizacije imamo 15.000 preminulih od posledica zagađenja vazduha. I to znamo, Beograd malo kao najzagađeniji grad. I ne samo Beograd, nego Srbija. I pod pet, ako mislim da je pet, što se Rio Tinta tiče, znači prekid svih razgovora sa njima i ono što zahtevamo jeste da otvore sve dokumente, sve ugovore koje su s njima potpisali, pošto su tajni, da ih vidimo, da nam stave na uvid javnosti, da narod vidi šta su se dogovorili zapravo, kako su sudbinu skrojili za taj prostor i da se da to bude javno. Znači da vidimo dalje i da vidimo šta je tu sve po zakonu. Ja ti garantujem, ništa nije po zakonu, ko što ni u jednom ugovoru, ni u jednom građevinskoj dozvoli za malih hidroelektrane i sve te njihove zelene projekte, sve to pljačka naših prirodnih resursa i kriminal. Znači, ugovor, da vidimo šta ste potpisali i da vidimo dalje to po zakonu. Eto, to su zahtevi osnovi, vidjet ćemo šta će biti još. Očekujem mnogo ljudi tu koji će tražiti daj ovo, uvijek imaš ono, a po meni, mene, daj mi da govorim, ljudi, ovde taj ekološki svet je zavađen između sebe koji političke stranke. Mi smo potpuno van toga na svakom našem ekološkom skupu i uopšte mi smo pozivali sve, svako može da govori, svako ima prostor da kaže šta ga muči i kako vidi rešenje. Mi, naš je posao da nastavimo da okupljamo ljude. To govore i matematika, nas ima 140.000, svaki dan se priključuju ljudi, to je samo formalno. Mi nismo organizacija koja ima neke članske knjižice, mi čak ni formalno ne postojimo, s obzirom da su investitori registrovali u APR-u pod nazivom udruženja Odbranimo reke Stare planine, misleći da će da nešto naude. Kako bih ti rekao, ovo je nezaustavljivo i ovo ne sme da bude upravljeno nekakvim političkim interesima, stranačkim i tako dalje, pa nek se ljuti kogo doći. Čekaj, sa državom si i ti i vi u stvari kontaktirali i pokušali da im kažete da radite vaš posao. Ti si jednom izjavio da sumnjaš da postoje dva Vučića. Zašto si to rekao? Ja sam Aleksandra Vučića prvi put sreo na gerilu, na prepad. To je bilo 2017. godine u julu mesecu kad su posle šest meseci upornog odbijanja i ignorisanja svih državnih institucija da nas prime po pitanju Toplodolske reke čija je sudbina bila da nestane u tunelu. Presreo sam ga na ulici u Pirotu, došao da otvara jednu školu, okrećio školu i kao otvara školu. I on se ga prepo i rekao sam mu to što sam mu rekao, taj snimak postoji na YouTube-u. Da ćemo se selimo svi iz Temske ukoliko nas ostaje bez naše poslednje reke. I da niko neće da nas primi. On rekao, on je se vrlo naljutio, ko neće da vas primi, kako je moguće, javit će se Antić. I onda se desilo to. Tad smo prvi put seli i odbranili Toplodolsku reku, pošto su oni odustali od tog sumanutog projekta. To je prvi put kad sam ga sreo. Drugi put nas je zvao dan pred protest u Pionirskom parku, jer oni tako rade. Kad vide da je frka, kad se skupe, on te pozove. Onda smo na tom sastanku bili Ratko Ristić, profesor dekan Šumarskog fakulteta, Aleksandar Panić, jedan od osnivača pokreta i Desimir Stojanović iz Rakite. I taj sastanak je trajao 2,5 sata. Onda su nas optužili šta idete kod Vučića kad nije nadležan. Samo da svi znaju ko ovo sluša. Da na tom sastanku nije bio samo Vučić. Na tom sastanku je bio i Aleksandar Antić, sadašnji ministar energetike. Bila je zamenica Zorane Mihajlović, to je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, i bio direktor Srbija vode Puzović, Goran. To su nadležne institucije. I to na tom sastanku su oni preuzeli nekakve obaveze, naravno toga nema ništa. Rečeno je da će brisati sve male hidroelektrane iz zaštićenih područja, to je bilo pre godinu i po dana. Da će biti formirana jedna mešovita komisija od naših predstavnika pokreta i države da se preispitaju za male elektrane i da će čovek lično obećao doći u Rakitu da reša problem.
Naravno da nije to, od toga nije bilo ništa. Prema tome, to je što se Vučića tiče. Što se Brnabića tiče, prošle godine nastao se šeta po Pirotu, razgovara s građanima. I onda to je bilo pred Rakitu, pre nego smo izbušili cevi tamo i oni sposobili tu malu hidroelektranu. I nju sam predstavio na ulici, pa sam je pitao, ima i taj snimak, šta radi bre ona tamo? Šta rade bre ti ljudi? Dokle će da, dokle će da, napustoše zemlju, da ljudi ostaju bez vode? Nije prošlo 3 minuta, zvonio telefon, pa me zvala da dođem kod nje u kabinet. Bili smo opet Ratko Ristić i ja. Pa je Ratko lepo, kao što je on razložno obrazlaže, zašto je to pogubno po prirodu, kako je to malo struje za takvu devastaciju i kako to rade u inostranstvu. Kako grade u inostranstvu takve objekte. A ona non stop ponavlja, žena, pa dobro profesora, kako to Norvežani grade, a mi ne možemo? Pa tako što Norvežani grade na vodama gde ima vode i ostave da reka teče, tamo kod njih reka nastane da teče. Ako tebe nesreće ovi tvoji, pošto ne, i vole svoju zemlju Norvežani, a kad kod nas grade reke, nema. I onda se taj sastanak završio surovo, optužila me da smo anarhisti i tako dalje. Ja sam rekao, imaće 200 Rakićana doći kao posle ovih iz krajine, ove izbjeglice, samo što će biti ekološki. Doći ispred vlade, pa nekim ona nađe mesto gde ima vode da nastave da žive. Pa me optužila da sarađujem s Marinikom, pokušala te priče, rekao sam da me zabole brej za Mariniku i za njenu stranku i za tu njenu u kojoj se ona nalazi, otišao sam. Tako završio taj sastanak. S njima, bre, razgovora nema. Zato sam rekao da to gubljenje vremena. Aj nek izađu, pazi, za ovih 4 godine, i struka izlazila pred kamere, i gomila debate, i na kraju su se investitori morali da pojave na duele pred, na televizijama. I njih smo isterali iz njihovih rupa. Jedino oni koji su nas uvukli ovaj kaos, to je država, to su institucije, to su oni koji vode ovu zemlju. Zorana Mihajlović, Aleksandar Antić, na kraju kraju Aleksandar Vučić, svi ti koji su odgovorni za izdavanje tih dozvola, nikako bre da stanu pred kamere. Ajde, dođite jedno pred kamere. I onda smo im dali uslov, poslednji protest naš je bio u Nemanjinoj, u junu prošle godine. Ukoliko hoće da razgovaraju s nama, nema više iza zatvorenih vrata pa da prepričajemo šta smo se dogovarali i šta su sve obećavali, nek lepo predstavnici medija, novinara, i to je njihov posao, nek dođu, nek sastanak bude uz prisustvo kamera, ja predlažem RTS uživo, pa nek dođu i oni, nek dođu i predstavnici investitora, nek dođu i pravna struka, nek dođu ljudi koji predstavljaju lokalne zajednice, nek sednu svi za isti sto, pa da vidimo ko to podržava ovakve projekte i šta je tu po zakonu. Da li vi znate, to jest, da li ste provalili čiji je to interes da se truje Srbija? Oni koji ne vole svoju zemlju. Nas optužuju da smo mi... Sad si rekao, nema u Norveškoj, ima vode, u Srbiji nema vode, ali ima para u tom biznisu. Naravno. Pitanje je pljačka. Ko je to? Su to ti ljudi koji su na vlasti? Su oni, imaju najveći interes tu, naravno, materijalni? Naravno, ko će drugi? Ljudi, pa onda su... kako očekuješ da će oni da odustanu? Oni neće da odustanu. Oni su odustali, mi smo ih oterali sa Stare planine. Bukvalno fizički, institucionalno, pravno i zakonski oterali sa Stare planine. Posle 4 godine svega što se tamo dešavalo, a pod jednom rečju može se podvede pod rat. Bukvalno po gudurama, po šumama, krljanje sa njima, bezbol palice, privođenja, paljevine, podmetanje bombi, barikade. To se dešavalo na Staroj planini. S druge strane, pravna borba. Onda institucije, ne samo domaće, nego i međunarodne, Evropski parlament je donio rezoluciju, mi smo dotle došli o Staroj planini, o zabrani gradnje. Evropska komisija je također javno uputila vladi Republike Srbije dopis da prekine s takvim sumanitim projektima. Evropska banka za obnovu i razvoj, koja je krenula u finansiranje svega ovoga, je odustala od toga. Da ne govorimo o Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, koja se odredila, koja je imala simpozijom prošle godine. Imaće i sad po pitanju Rio Tinta. Inženjerska akademija, dekani 5 prirodnjačkih fakulteta, otvoreno pismo protiv ovakvih. Znači, mi smo sproveli javnu raspravu, o ovome se izjasnilo od čobanina do akademika sve, tako da se na kraju lokalna samouprava grad Pirot i formalno odlučio da odlukom na skupštine sad letos donese odluku o brisanju malih hidroelektrana.
strana, sa prostora teritorije grada Pirota. Isto važi i za Arilje, isto važi i za Vlasotince. Znači, mi imamo uspehe. Nismo mi samo ono, naš ono, i dalje talasamo, a niko nas ni za suvu šljivu ne ferma. Tako da je u pitanju jedan čitav proces nečega što mora na kraju da dovede da zapravo koja god vlast da je na vlasti mora poštuje zakon o zaštiti prirode koji mora bude iznad svih zakona. I mi ćemo sad napisati jedan, krstit ćemo ga ekološki ustav, zapravo je to sublimat, to su izvodi iz ustava, iz zakona o zaštiti prirode, zakona o vodama, zakona o šumama, u nekakvim amandmanima, kao što u Americi imaju amandmane, da to usvojimo kao jednu deklaraciju, kao ekološki ustav, da svima bude jasno kogod da je ovde na vlasti, to mora da poštuje. Zato što se radi o nečemu bez čega ne možemo da živimo. Znači, ti misliš da može da se ostvare ti interesi mimo takozvanog sistema? Naravno da može, zapravo to je jedini način. Ima Aleksandar Panić, moj prijatelj i saborac, on je njima rekao jednom prilikom, svi se vi plašite koji ste na vlasti, uvijek je to je već fraza, plaši se da mi se ne dogodi ulica. On mi je rekao, pazite se da vam se ne dogodi šuma. Naravno da, pritisak i struka i motika. U tome je rešenje. Zapravo mi smo počeli kao laici, niko od nas nije ni ihtiolog, ni biolog, ni geomorfolog i tako dalje, ni hidraš, ali se u jednom trenutku priključila struka, pre svega mislim na Ratka Ristića, dekana Šumarskog. Zapravo smo mi ono oko sebe okupili ljude za koji svi kažu neće ono, neće struka da ti se buni, neće oni, da oni su takvi i tako, to nije tačno. Na poslednjem protestu 8 profesora i naučnih savjetnika govorilo o našem protestu. Sad imaš ljude koji se otvoreno, javno staju, znači pre svega na stranu prirode, na stranu svoje zemlje. To su sve profesori, naučni savjetnici, zvanične institucije, zapravo mi smo izazvali jednu pojavu, a to je da stvarno ono više ne niko neće da čuti. Ovde više čutanja nema. Ja, možeš ti da zamisliš ovaj simpozijum Srpske akademije i nauk, znači akademike, u rudarsko-topioničarskom basenu Bor. Koji nas truje. Tamo u Boru na pulmologiji svaki treći je zbog onoga što diše. Kad se to bude desilo, znači kad akademija izađe iz svoje zgrade u Knezu, iz svoje svečane sale, nego budu organizovali simpozijum, ponavljam, Srpske akademije i nauke i umetnosti na temu zagađenja vazduha u rudniku. E, to će da promeni stvar. To zvuči neverovatno, ali ja verujem u neverovatne stvari i kad mi svi kažu, nemoguće, neće ti on, ja znam da je moguće. I to se i desilo, zapravo se ovde desila jedna stvar da smo im pokazali da je moguće. Moguće je zaštititi svoju planinu od ludaka koji su je napali, moguće je začuvati reku. Episkopi nađu u Pećkoj patrijaršiji, onda će i akademici u Boru. Nemoj da misliš da neće, vidi ovaj naš novi patrijarh sluša Joy Division i Party Breakers. I diše isti vazduh, ne? Diše isti vazduh i evo sad imamo jednu akciju, inicijativu ka njemu da nas primi i ono što tražimo od njega jeste samo da... Jel vodite i Caneta? Naravno, bez Caneta ne možemo patrijarhu na nogi. Dobro, reci. Isto to važi i za Novaka Đokovića. I za sve ove poznate naše kolege, umetnike i javne ličnosti. Šta čekaju, bre? Šta čute? Ko što važi i obažili za profesore? Evo, profesori, kad profesori, bre, ne čute šta umetnici sad, neki izađu i oni ne kažu javno. Ne, nije to nikakva opredeljivanje na jednu ili na drugu stranu. Nema veze ni sa kakvom strankom. Treba stanu i da brane zemlju, vodu, vazduh, šumu, to je ono što oni treba da urade, ja uradit će polako i probudit će se svi. Isto ko što će svi da se vakcinišu. I ovi što su najveći protivnici vakcina, na kraju će svi da prime vakcinu. To tako. I ovi su stare planine. Čak i moji staroplaninci, jeste. Dobro, reci mi sve, rekao si mi da ne veruješ da nas zaprašuju iz vazduha. Zašto to kažeš? Pa otkud znam, a što ti veruješ, ako veruješ?
taj ko veruje... su priče, glasine. Pa priča se i da je zemlja ravna u posljednje vreme, otko znam, mislim, ono da se ljudi dele po svemu i po tim vakcinama, je danas zaprašaju iz vazduha, ne treba da gledamo u nebo da nas zaprašaju. Dobro, da vidiš. Kako je Beograd najzagađeniji grad na svetu nekoliko puta već bio? A to sve dolazi iz NASA, dakle dolazi zagađenje, dolazi iz Obrenovca, iz termoelektrana, iz Kostolca, iz Vinče, iz deponije. Beograd je zato najzagađeniji. I ne treba, ne treba sad još nekom zaprašati iz vazduha da bi nas potrebno. Dovoljno je ovo što nam rade sa zemlje. Tako da stvarno ne znam, ono, meni to zvuči nevjerojatno, sad neko namerno sipa u avione, ne znam, nekakav otrov i leti i tako ide i zaprašuje po... Ne znam, stvarno to ne mogu da komentarišem, meni to zvuči nestvarno. Mada ne isključujem, ima sva ljudi su u pomračenju uma, ti koji odlučuju svašta. Nije, to su neki drugi interesi, nije su to pomračenje uma. Pa dobro, ako im nije dovoljno ovo što su nam uradili sa osiromašenim uranijom i ono što nam rade već od 90. godina, ako sad treba još i to, šta ćemo ja? Borit ćemo se i protiv tih i tih pojava letećih. Dobro, ključna reč je pobuna, ekološki ustanak je 10. aprila. Šta imaš ti na kraju da poručiš, ajde, ljudima koji žive van Srbije? Da dođu u Srbiju ili da nas podrže ako ne mogu da dođu na bilo koji način. Znači da dele objave sa stranice Odbranimo reke Stare planine, zapravo to je jedan medij gde ti možeš, ako želiš da se informišeš kad je u pitanju ekologija, ako želiš najbolje da se informišeš šta se dešava u Srbiji i u regionu, izađi na Facebook stranicu Odbranimo reke Stare planine, to je kao jedna redakcija u kojoj svaki 15 minuta stiže neki izveštaj o hororu koji se dešava i ome što nam rade sa vodama, sa šumama, sa zemljom i sa vazduhom. Tako da mogu da poručim sam ništa, pratite, podržavajte, vidimo se u Srbiji. Reci mi, da li se sa tobom i sa vama rađa u stvari novi ekološki pokret Srbije? Pa da, rađa se, on samo treba da se nekako formalizuje. Kako će da se artikuliše sve to, kako, znači, taj pokret mora da ima neku organizaciju, neku strukturu? Pa vidite, znaš kako su zeleni ovi nemački, oni su isto došli s ulice. Oni su nastali na ovoj, svi ovi pokreti ekološki, to meni zvoni. Sad će ovo da se prekine. Mora da se artikuliše i jeste. To sve ide u tom pravcu da se zapravo osnoje jedna politička organizacija. Će imati jasne svoje političke ciljeve i da se ide ka tome. Samo što u ovom trenutku zapravo ne postoji osnovi preduslovi za to. Mi pojma nismo imali kako se ni brane reke, ni kako se dospeva do ovog da imamo pokreta, kao mi sad treba se bavim politikom. Ali u tom pravcu ide zapravo, treba da se finišu osnovne stvari, po meni čije je ovo ovde. To je osnovno pitanje, da mi dobijemo odgovor čime mi raspolažemo kad su u pitanju resursi i koliko to vredi, da znamo tačno šta je ispod zemlje, koliko nam je hidropotencijal, koliko nam je potencijal iz obnovljivih izvora, koliko zlata, srebra imamo i tako dalje, da to mi stavimo na papir, da imamo jasnu sliku o tome i da vidimo čije je to. Eto, to su osnovna pitanja. Kad saznamo čije, onda da se dogovorimo kako ćemo time da upravimo, kako ćemo zapravo to da štitimo, da ne bi se trovali i da ne bi se završavali na pulmologiji. Prosto da živimo zdravo. Ova zemlja ima potencijal. Dovoljno da sebe zagreje, da ogreje kad je zima, da svaki stanovnik ima jeftino grejanje, da ne bude gladnik u ovoj zemlji. Ova zemlja može da hrani, to znamo, može da proizvodi najzdraviju hranu na svetu. A ne idemo oko đubre, pritom da plaćamo, a nemamo čime da platimo. Znači, ne sme da bude gladnik, ne sme da bude promrzlik. I to je sasvim dovoljno. Ima vode, ima šta da pije. To je sasvim dovoljno u ovom ludilu do sveta koji se pretvorio u kalakurnicu, da možeš da to da sačuvaš i da možeš da živiš, da imaš jedan normalan život. Ne treba budemo, ne znam, da nek se bavi ko čime god hoće. Znači, mi moramo sačuvamo ovo, a prethodno moramo znamo čime raspolažemo i da donesemo zakon da svako ko ovde dođe na vlast, da mu ne padne na pamet da radi ovo što rade ovi i ovi pre njih.
Eto, to je nekakav plan, nije ništa konkretno, ali ide ka tome, to je proces. Znači, ne možeš sad da odlučimo, je sad ćemo, najlakše sad napravimo stranku, da bi ušli, sad mogu da uđem u parlament. Mogu sam već da uđem u parlament, da čačkam nos uživo i da primam hiljadu, ne znam čega, platu, da imam jeftinu klopu u onom tamo skupštinskom restoranu i šta sam postigao. Ja to neću. Nećeš me videti nikad tu. Ali će zato da se okupljaju ljudi, pa će samo da se profiliše. Već su tu ljudi i ogroman je potencijal tu oko u ovom pokretu. Samo ne treba skliznemo u neko ludilo od nekakve političke stranke, to bi mogla nas upropasti. Tu moramo biti vrlo oprezni i nije ni vreme još za to. Ali bit će. Hvala ti, Ćuto. Hvala tebi puno. Ovom času iz ekologije, praktične Hvala. Ekologije Srbije. Hvala, druga. Hvala. Hvala. Jo, Aleksandar Jovanović Ćuta, aktivista pokreta Odbranimo reke Srbije i budućeg ekološkog pokreta Srbije. Ako vam se svidao ovaj razgovor, podelite ga na društvenim mrežama.